Međunarodni dan reka obeležava se 14. marta, a Međunarodni dan voda 22. marta. Oba dana imaju za cilj da ukažu na značaj reka i voda i njihovu neizmjernu vrednost. Na ove dane narod se poziva na odgovornost prema rekama i pijaćim vodama i na pravo svih ljudi da imamo čiste reke i čistu vodu za piće, što direktno utiče na jedno od osnovnih ljudskih prava, pravo na zdravu životnu sredinu. Reke i pijaće vode danas su veoma ugrožene na više načina. O svemu tome razgovaramo sa hidrogeologom Draganom Petrovićem, koji je tu sa nama u studiju. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro. Evo, da kažemo dva dana, dva povoda da pričamo o vodama. Bilo kao rekama, bilo o pijaćim vodama. To je zlato koje je za sada zaista, kojim za sad Srbija može da se ponosi. Međutim, evo, može se reći da ipak možda nismo u dovoljnoj meri odgovorni prema rekama i pijaćoj vodi, pa me zanima na koji način najviše ugrožavamo reke. Pa, reke i voda, to je povezano, na kraju krajeva i reke su voda. Znači, to su površinski tokovi, mi imamo i podzemne vode i podzemne tokove, da tako kažem. E sad, pošto je danas, znači danas je međunarodni dan, za neki dan, ali dan reka, pa eto, možemo popričati šta je to, šta su to najveće opasnosti po reke i šta nam je, šta su glavne pretnje, da tako kažem, za njih, pa indirektno i na ove podzemne vode. Ovo je dan, na neki način, 14. mart, dan reka, je međunarodna organizacija reka i boraca za zaštitu reka, su u Curitibi u Brazilu proglasili da je ovo i neki dan borbe protiv brana, protiv visokih brana, jer su oni prepoznali i u branama veliku pretnju za reke, jer samim pregrađivanjem reka vi uništavate, da tako kažem, ogromne kilometre i kilometre rečnih tokova. Znači, to je sasvim drugačija sad priča, nemamo više reke, nemamo njene ravnice, nemamo geomorfologiju, klisure, kanjone i tako dalje, sve se to potapa. Znači, kilometri reka, mnogi ljudi ostaju onda bez voda i tako dalje. Znači, to je jedno i sa tim u vezi su sad, vidim, dosta aktuelne i ove mini, da tako kažem, elektrane. Ceo taj problem koji je vezan za odbranu, i to je sad aktuelno, da je najjači događaji su vezani za Staru planinu. Naravno da svaka intervencija i glavni neprijatelj, da tako kažem, reka je čovek. Čovek ne samo kroz gradnju tih brana, nego evo i mini elektrana, gde je prosto se pregradama... A šta je problem kod mini elektrana? Na koji način one štete reci ili čoveku? Pa, mini elektrane, ako se rade pregrade, samim tim, to su mini brane, ako su ovi rekli, znači što veća brana, ona je veća pretnja za reku, ali i male mogu biti, ako je pregradite, vi sprečavate komunikaciju ribljog fonda i tako dalje, pogotovo zavisi od njihovog gabarita, sem ove neke mini male što su nekad radili ovi meštani na vodenicama, ali je najveća ovo problem kad ljudi reku uzmu u cev, pa je vode 3-4 km i vi ostavite opet kilometre reka bez vode. Znači, bez vode i tu se... Ali to dozvoljeno tako? Mislim, pa ja mislim da to je nedopustivo, da je to nedopustivo i ne može biti dozvoljivo, i sigurno ti meštani koji rade tu, koji žive, koji su korisnici te vode vekovima, da to ima ogroman uticaj na njihov život i tako dalje. Mislim da se pogrešno malo i da li preveliki značaj
toj vrsti proizvodnje električne energije. Tako da ne može, jednom rečju... Od te proizvodnje električne energije mali broj ljudi... Ne može, ona ne može spadati u održive. Znate, nama se sad, svi se zalažu i država se zalaže za te obnovljive izvore energije i održive izvore energije. Da, recimo poput Renjača. Pa poput Renjača, poput solarne energije i naročito sad ovaj geotermalna energija korišćenjem ovaj vode i temperatura stena koje apsolutno su i održive i nemaju nikakvu štetu niti uticaj. Znači, to treba forsirati. A koliki je finansijski moment da izvedemo geotermalne vode ili da recimo napravimo mini elektranu? Pa mini elektrana prvo, samim tim da narušava reku, uništava, to je nemerljivo, da kažem, ne može se meriti uopšte ta šteta koja nastaje po te ljude i na kraju krajeva vidimo sve te proteste koji su apsolutno opravdani. Ja moram da mogu da posjetim na jedan primjer kad sam u svojim prvim radnim godinama sam radio i u Narodnoj odbrani i rukovodio i u Fondom Narodne odbrane i sećam se da smo mi tada doneli odluku da zbog uređenja teritorije i obezbeđenja u nekim vanrednim situacijama električne energije doneli odluku da finansiramo tri mini elektrane na našem području. Jedna je bila ispred Petničke pećine. Znači, fond je to, Narodne odmene, kompletno finansirao. Jedna je bila ispred Petničke pećine, jedna je bila ovde na Deguriću, koja je poverena Slogi, i jedna je bila kod Krupnja u Krasavi. To su urađene mini? One su urađene, velika sredstva su za to data. Mi smo doneli odluku da to bude eksperimentalno. Urađene su... Verujte mi da ova bila ideja da se ova elektrana kod Petnice da istraživačkoj stanici, međutim, ovi stanice kad su napravili neku analizu, rekli su to nećemo da primimo, to nama nije isplativo. I pokazalo se da su u pravu i sve to što je napravljeno, ja mislim da su to vandali uništili posle jedno 3-4 meseca. Znači, i tu nemamo danas ništa. Sloga ima najbolje gore, to je da je brana njihova, da je njihov ribnjak. Oni imaju izvanredne uslove, znači imaju već napravljenu branu, imaju vodni potencijal veliki i ja se sećam da mi je Peđa, pokojni iz Granda, koji je održavao to, rekao, kaže, Dragane, mogu da napišem doktorsku disertaciju da je mini elektrana neisplativa. Znači, on je godinama se starao o tome koliko treba da održava, ulaže i koji je efekat koji je dobio i rekao je neodrživa. Znači, mogu da napišem doktorsku disertaciju. Zašto su sad onda toliko popularne? Mi smo tada doneli zaključak, znači što mene tiče, eksperiment sa tri brane je neuspeo. Evo ovo Krasavi koji je jedan pukovnik tamo dugo svojom inicijativom to održavao, skoro sam bio tamo, nešto sam radio, je ruina. Sve je odneto ono što je bilo, ruina i ne postoji više. Ali to je bilo vreme komunizma kad je neko iz socijalizma, kad je to dotiralo, dok je dotiralo neko, to je moglo. Znači, samo održivo nije. To mogu da imaju. Znači, moje mišljenje iz tog primjera, znači, tad smo podvukli crtu i rekli više to nećemo finansirati jer je neisplativo. E šta sad država radi? Država sad dotira, hoće da subvencioniše te kao zelenu energiju, a ne može to biti zelena energija, čim narušava jedan ekosistem, nema govora o zelenoj energiji. Ona nije zelena energija i sad oni hoće da subvencionišemo i mnogi su, našto privatnici, potrčali da, misleći da na bazi tih subvencija ostvare neke prihode, da im država to dotira, da ovo, da ono, a po cenu ogromno uništavanje reka. Prema tome, ja sam apsolutno protivnik nekih, znači ne može ići u cevi, ne može se praviti brane. Ako mogu mini elektrane, ja sam čuo da su neki predlagali da mogu na Dunavu i Savi da postave nešto pa da onaj sam rečni tok, što ne utiče znači, ni na kakve intervencije možda, ali to kad bude nauka razvila nešto, da. Prema tome, mini elektrane i mnogi odustaju. Znači, ja sam radio za neki projekat u Moravici gde su isto se tako investitori zatrčali i kad smo mi uradili neke geološke podloge gde su oni hteli Moravicu, reku malo veću, da pregrade, ali kad se vidjelo to, da će ta voda iz te pregrade da ide da potopi ljudima silna imanja i da su počele se dižu, oni su odustali. Da, odustali su od toga. Odustali su od toga. Tako da mislim da će i mnogi pokazati, znači to samo može uz debeli
cijele državne subvencije da bude održivo. Znači, neodrživo. Mislim da to, pogotovo u zaštićenim područjima i na nekim zaštićenim rekama i tako dalje. Prema tome, tu mislim da od toga država treba da poprilično digne ruke, da to podržava, jer nije održivo i utiče na reke, sem neki izuzeci, možda gde se baš pokaže da nema koga da ugrozi, da je takav. Ja sam često razmišljao o našem, recimo, povlenskom vrelu, koji je jedan biser, i ne na njemu da se radi, ali možda nešto niže, da tako kažem, mogla se uradi jedna mini elektrana koja je mogla tu... mogla je tu vodu da pumpa za ove mnoge potrošače. Znači, možda neki izuzetci, neću da sad kažem da... za sve, znači možda je negde to moguće, ali mora svi da se saglase. Pre svega, znači ako se jedan glas meštanin digne, ne može se to upraviti i narušavati. Recite mi, sada pomenuli ste i velike brane, one bar imaju neku ekonomsku isplativost. Da li rekao ste da uništavaju vodotokove koji dolaze do reke ili tako, na koji način? Da li je veća šteta velikih brana? Pa znate šta, rekao sam već da je formiran svetski odbor protiv visokih brana. Naravno i ove male, vidite da se sad ljudi, lokalno stanovništvo buni protiv malih brana. Velike brane imaju veliki uticaj. Mislim, uzimo mi Đerdap, šta je sve napravio, koju je sve štetu napravio sa potapanjem nalazišta, sa ostrvom i tako dalje, sa tom geomorfologijom, sa klisurom, i sad to je brana u kojoj se mulj, sav evropski mulj se tu zadržava, jer to je osnovni problem, još jedan kod tih velikih branova, što se one zapunjavaju nanosom i one postaju posle ogroman ekološki problem. Znači, i Đerdap će biti, ja mislim da će to biti evropski problem, jer se sav taj evropski mulj zadržava tu, izdiže te podzemne vode u zoni Beograda, ali mislim da će to morati Evropa da rešava. Tako i druge. Znači, a si imao to u vidu, recimo, kad se pravi brana? Zašto? Pa ima, ali što... Ovo nije mala stvar, evo. Što je rekao Aleksandar Loma, pisući neki tekst ovde u vezi brane rovni, on je rekao, jer ja sam baveći se branom rovnim i sa tim nekim negativnim uticajem analizirao i to, uticaj na rečni ekosistem, i gde on napisao, kaže, nemojte nam nužno zlo predstavljati kao dobro. E sad, ako je nešto nužno, pazite, svaka intervencija takva na reci je da neki način zlo po to u reku, ali ako je nužno zbog proizvodnje, znači električne energije, nešto se mora pretrpeti, da tako kažem, ali ajde da verujemo da će vreme koje dolazi, znači vreme koje, i da ne pravimo bespotrebne brane. Znači, da ne pravimo bespotrebno... Da li smatrate da je brana u rovnjima bespotrebna ili normalna? Pa dobro, brana rovne, ja imam svoje mišljenje. Zbog vodosnabdevanja, ja sam to napisao da apsolutno nema potrebe. I druge te uticaje, znači, mislim da ona spada u jedne te koja nije, ali ima ih još u Srbiji koje su napravljene i koje se prave, za koje nema baš nekih opravdanja. Vidim da se planiraju sad, navodno, zbog zaštite od poplava. Evo, kod nas na Oblinci se planira neka nova brana od 40 metara kao da bi nas štitila od poplava. Mislim, to kad bi Iole bio neki stručni, ozbiljan, ili na Ribnici i tako dalje. Dobro, vreme je sad da se priča i da se iznose predlozi dok se brana ne napravi. Molim vas, ja sam bio, evo, ako govorite, Jaroslav Černi je organizovao priču, recimo, na temu sad. Znate, mi uvek imamo lobije. Imamo razne lobije. Znači, kod nas je i taj branski lobi dosta moćan u našoj zemlji. Za ili protiv? Molim? Lobi za ili protiv? Pa ovi graditelji. Znate, svi su graditelji. Uvek postoje neki lobi za nešto. I ja moram da kažem da Jaroslav Černi imao vrlo korektnu, recimo, prezentaciju na temu tih u našem kraju, u Kolubarskom okrugu, zaštite od poplava. I ja sam bio na tom stručnom skupu koja je organizovala Komora i Černi u Beogradu, i ja sam stavio prigovor. Ako pravite branu, da sastavni deo projekta bude čišćenje njeno i koliko to košta. To nikad nije sastavni deo projekta. Znači, da ugradite koliko je to čišćenje. Recimo, ako bi se brana rovnim, to sam ja napisao, kad se bude napunila mulja, 50 miliona, čišćenje će koštati
5 puta ili 10 puta više nego njena gradnja i tako dalje. Evo imamo primjer sad, evo, Petničkog jezera, gdje sam ja, ono je pola, znači ono mora da se čisti, ono služi sad za zaštitu od poplava, da tako kaže, ima neku tu korisnu funkciju. Ali eto, to je... A koje su sad, osim tog mulja koji će nekad, kroz neko vrijeme da se nakupi u Brani Rovni, koji su od onih najavljivanih negativnih efekata? Da li se nešto od toga pa već ja, osjeća ili ne? Znate šta, o tome je napisana knjiga. Ja za Jotu, to što je napisano tamo, samo je se potvrdilo. Znači, ja se zalažem kad već pričamo o vodi. Da. Znači, kad pričamo o vodi, Valjevski kraj, znači, to je ono što je, da kažem, neki sukob bio između hidrogeologa jedne nauke, jedne struke koje ja pripadam, koja tvrdi, znači od Cvića, pa ja samo prenosim to što su mnogi naučnici rekli, da je ovo kraj najbogatiji zdravom pijaćom vodom. Znači naš Valjevski kraj i Valjevo, i Mionički kraj, da tako kažem, najbogatiji sa zdravom pijaćom, a to je podzemna voda, to su ova silna vrela, recimo Valjevo ima dobitnu kombinaciju što se tiče vodosnabdevanja. Paklje i voda iz rečnog toka Gradac. Gradac, jeste. E sad, prelaziti na nešto što je nužno zlo, ako nemate nešto drugo, ne znam ko može da glasa dobro, za ko. Oni su više rekli da je to za ove opštine ispod Valjeva, ne zbog pa Valjeva. Dobro, ako je za njih, neka vide, vidjet ćemo šta će, mada svi podaci pokazuju da oni svi imaju dovoljno vode, znači iz svojih izvorišta, pa znači šta. A na koji način je utiče li na neki način problemi, šteta način svi su, brana na te svi podzemne su, vode? Svi su problemi vezani za u vodosnabdevanju za gubitke iz vodovodnih mreža. Mislim, oni su preko 50-60, to je evropska studija, pravda, to su problemi i sad pričati, znači, osnovni zadatak, ja da sam država, da sam vlast, ne bi dao nikom ništa da rešava, ni iz brane, ni cevovode, dok ne smanji gubitke. Znači, prvo ga pitao koliki su vam gubici iz mreže, a ako su gubici preko 20%, koliko je evropski standard, 15-20 evropski standard, ili ajde 20 do 25% što u Srbiji se još toleriše, onda možda diskutujemo da vam damo, da vam pomognemo na drugi način. Kad svedete te gubitke na evropske i neke naše planske zacrtane norme, onda nam se javite državi. Znači, ja da sam država, tako bi radio. Ne bi dinara dao. Za takve stvari, dok svak ne upravlja tim svojim postojećim, recimo, na način na koji treba. To je jedno. Drugo, ajde da spomenemo jednu važnu stvar kad je u pitanju odbrana reka i ugrožavanje reka. Upravo zato što pare idu možda na ovako neke projekte i sad će da idu, evo, da kažem, najavljuju, to nisam završio, za odbranu poplava, gde se neki su predlagali, Černi je predlagao da to budu neke niske retenzije. I ja sam sa time se recimo složio. Znači, kad naiđe poplava, to se formira jedna retenzija, plitko zadrži te vode, kad to prođe, a to se desi jednom u 10, 15 ili ne znam ja koliko godina, posle se ta voda ispusti ili već ako može. I to je bio koncept i Černije svih. Sad odjednom vidimo da hoće da se nađiđaju velike brane radi odbrane poplava. Znači, mi hoćemo sad sa nekim velikim, punim branama da štitimo od poplava. Mislim, to nema logike. I to bi trebalo u ovim studijama, znači ja sam inače pristalica da te stručne rasprave, ali ovdje smo bili na stručnoj raspravi, ali posle to neko okrene i ode na druge preinače, ode u tom pravcu. Ono što struka predlaže. Ali umjesto dinara koji se daju za takve neke bespotrebne projekte, država treba da ulaže maksimalno u sisteme za prečišćavanje otpadnih voda. Mislim da je to kod nas rak rana svih reka. Evo, vidite šta se radi, šta se ispušta u reke. Ja mislim da preko 80-90%, ni Beograd nije rešio, mi u Valjevu imamo rešeno na neki način prečišćavanje otpadnih voda, što je dobro, ali ogroman broj, i mislim da i mi nismo obuhvatili sve tu vode, i tu u Valjevu isto treba da možda porazmisli da ovo dislocira negde niže i da to savremeni i tako dalje. Ja sam skoro putovao od Kuršumlije, da što smo radili tamo, do jezera iz koga se Kruševac snabdeva vodom. Verujte mi, 10 km je takav smrad, jer Blace,
Blace i Kuršumlija nemaju rešeno ispuštanje tih prerade tih otpadnih voda i direktno te fekalije idu uz jezero iz koga se Kruševac snabdeva vodom. Mislim da je to, dalje vidite na Drini šta se, znači vidimo na Drini šta se dešava, deponije. Sve deponije su kraj reka. Evo, to je posebno. Evo i mi smo u Valjevu, znači i naša valjevska deponija. Znači imate vi za formiranje deponija. Ali ne samo deponija, ova kao deponija što je uz reku, već i neodgovornost svih nas pojedinačno, možda i države koja bi to trebala na neki drugi način da kažnjava ili uredi. Dakle, ako imamo nekog smeća, nešto više, ne odvezemo na deponiju, dakle bacimo u reku. Reke su nam bukvalno celom dužinom deponije. To je tačno, ali ja ne spadam u one koji će da kaže ajde idemo mi svi da čistimo tuđi otpad, nego država mora da napravi tu stroge zakone, stroge propise, stroga kažnjavanja. To smo svedoci, stvarno da se u reke baci mislim sve i svašta znači, ali deponije su ogroman problem. Znači, vidimo sa Drinom šta se dešava. Gledali smo, ona deponija, voda je rasturi i zapuši tamo i brane i tako dalje. Prema tome, ispuštanje neprerađene vode u reku, to je direktan uticaj na rečni tok. Indirektno to utiče i na podzemne vode. Jer svi rečni tokovi su povezani, oni imaju te svoje ravnice, to se stručno kaže aluvijalne ravnice, znači rečne te ravnice koje imaju šljunak i ta voda iz reke komunicira sa tim podzemnim vodama. Mi imamo u Valjevu zato izvanredne uslove kad govorimo o vodi, imamo izvanredne uslove za korišćenje, za tehničke potrebe, pa evo i za grejanje, to je sad naročito značajno, evo skoro je sad, ja mislim, i pušten ovde za ovaj dom za stare grejanje na bazi jednog bunara, gde vi imate 3000 kvadrata da se greje, znači voda služi za razne stvari, to je tehnička voda, tako da... Mislim da država mora, i to su otprilike i zacrtali, ali ja ne bi dinar, ne bi ni za što dao dok se ne reši pitanje ovih otpadnih voda. To je broj jedan. A to što pojedinci rade, naravno da ih treba kažnjavati. Mi imamo da pojedinci bacaju vrtače. Da, i znači, treba da shvatimo da nismo loš komšija i loš prijatelj ako takvog čoveka prijavimo. Pa znate šta, na zapadu, ja mislim da zapadu se sve rešava kaznama. Inspekcija i kazna. Mislim, nisu oni mnogo kulturni ili ne znam nija bolji nego mi, nego su žestoke kazne. Yes. Prema tome, neki vidim da spominje ekološki ustanak. Ja sam pre za ekološke mere, ekološke zakone, striktne zakone i propise i da se oni poštuju, da tako kažem. Eto, A koliko su podzemne vode evo, u Valjevskom kraju možda zagađene ili su još uvek, da kažem, pijemo li čistu vodu? Pa, Valjevo ima čistu vodu. Valjevo ima, to su najbolje vode, su Vrelo, Paklje i Grad. To su podzemne vode koje se filtriraju i koje su manje izložene uticajima. Znači, podzemne vode, one imaju prioritet u vodosnabdevanju. I Valjevo ima izvanrednu kombinaciju i koliko ja vidim, lokalna vlast hoće da zadrži tu što je dobro, to rešenje za Valjevo. Da li drugima treba ili ne treba voda iz Vrane, to neka oni vide, koliko čujem, treba se, jer to mora napraviti se nova fabrika za preradu te vode, jer voda iz Pakalja i ova sa što imamo nije isto kvaliteta kao što će biti ova iz Vrane. Ova izbrana će biti lošije kvaliteta i iz godine godine bit će sve lošije kvaliteta. Tako za nju treba apsolutno druga tehnologija prerade. Znači za nju treba, koliko ja vidim, to si razmišlja. E sad, ono što je moja struka, ja lično, što smo skrenuli pažnju i ukazivali kroz razne naučne radove, jeste da taj sutra ta uticaj, kad ta voda bude u brani loše kvaliteta, da će uticati na zagađenje podzemnih tih voda, to je nešto što smo ukazali i što bi trebalo sad kroz monitoring pratiti i preduzimati mere i zato je bi predlagan onaj čuveni bio niži nivo da bude akumulaciji rovni, ali dobro, vidjet ćemo. Za sad nije. Pa dobro, šta ćemo? Naše je bilo da ukažemo. Ja sam inače pristalica stručne borbe, stručnog ukazivanja
da među nama može biti različitih, da tako kažem, mišljenja. Ja, političari, mislim da treba da postiču među stručnjacima različita mišljenja, pa kad se onda nadvlada i neki ovaj stav, pa da onda oni donose odluku, da slušaju jedne i druge, a ne da se navija na ovoga da. Ili onoga. Ovaj, prema tome, mi smo to upozorili. Da. Šta će biti? Mm-hmm. Nadamo se da neće doći do toga, da će se naći ovaj, pameti i neko rešenje, ali vidjet ćemo. I da će se slušati struka. Pa, evo, vi ste kao struka dakle, dali svoje mišljenje i predloge državi i državnim organima koji se bave time. Šta da poručimo pojedincima? Pa dobro, i svaki pojedinac, da tako kažem, mora da da svoj doprinos koliko može, da čuva svoje bunare, da čuva svoje izvore, mada, nažalost, sve manje ljudi je u selu, pa eto i da prijavi komšiju koji baci kravu u reku. Pa ima i toga, znate, ima stvarno svega i svačega sam se nagledao. Ne znam zašto. Ne, to sam htjela kažem malo pre. Nismo loš komši ako prijavimo, već čuvamo svoju okolinu i ono što ostavljamo. Pa prvo treba da skrenemo pažnju komši, pa onda da idemo dalje, da se to ne radi. Tako. Hvala vam na gostovanju u jutarnjem programu. Nadam se malo da smo podstakli naše sugrađane, oni koji to rade, a ne bi trebalo da rade, da ne bacaju više smeće u reke, da čuvamo reke i da ostavimo za naše našu decu i naše unuke čistu prirodu i zdrave reke. Zdrave reke, ali i državi, znači predlog ne samo građanima, nego i državi da to uredi, da uredi ta pitanja i da se onda striktno to sprovodi. Onako po evropskim modelima.